Prva inicijativa novoformiranog Saveta za kulturno stvaralaštvo grada Niša biće da Niško staro groblje postane memorijalni park. Sad to groblje treba da vrlo uskoro postane memorijalni kompleks. Mi savjetujemo tako. Da li ćemo uspeti da to uradimo? Ali ja vam kažem, ja sam bila u Parizu, posjetila sam groblje na kome je sahranjen Frederik Chopin. To je jedno od najreprezentativnijih mesta Pariza. Ja vam tvrdim da tamo nema mnogo starih grobova od našeg Niškog starog groblja. Da li treba Niško starog groblje da bude naš memorijalni kompleks? Da li ima neko u Nišu ko smatra da to ne treba? Ajmo da ga završimo. Kaže da će u rad saveta biti uključena i javnost kako bi efekti bili što bolji. Menjanje nam je potrebno, jel menjanje podrazumeva rast, razvoj. To nije uvek revolucija i ne treba da bude revolucija, nego treba da bude evolucija. Birani smo po tome da polako menjajući sredinu ukažemo prvenstveno mladim ljudima na to šta znači baviti se kulturom, živeti. Niš je grad u kojem postoji živa kultura, Niš je grad u kojem se dešavaju još uvek neka mnoga čuda, verujte mi, čak i jedinstvena na svetu. Savet čine dirigent Narodne crkveno-pevačke družine Branko Saracin-Carević, urednik filmskog programa Niškog kulturnog centra Dejan Dabić, profesor Zorana Racki, dekan Fakulteta umetnosti Milena Injac, gradski urbanista Tanja Obradović, istoričar umetnosti dr. Miša Rakocija i Miljana Nenadović iz Narodnog pozorišta Niša.